U petak na repertoaru Šidskog bioskopa dva filma po običaju u onim poslepodnevnim ili predvečernjim satima, kako mi to kažemo, obično bude projekcija za decu, a kasnije ali za odraslu, stariju populaciju. Znači, u petak od 18 časova prikazat ćemo ruski animirani film Kikoriki, već i viđeno. Deca znaju, to su ona mala okrugla stvorenja, dakle nastavak njihovih avantura. Ovakve projekcije deca jako vole i ja verujem da će biti posvećeno i u petak. Što se tiče drugog filma, reč Oluja, čini mi se mnogima ovde u Srbiji zapravo prvo predstavlja asocijaciju upravo na pogrom srpskog naroda tamo pre 28 godina u Hrvatskoj, dakle kada je vršeno etničko čišćenje, kada su Srbi proterani sa prostora Srpske Krajine. Dakle, ovo će biti jedna životna priča ljudi koji su prosto, eto, zbog te nevolje morali da pobegnu sa svojih vekovnih ognjišta i da potraže spasenje, odnosno zaštitu ovde u Srbiji. Dakle, jedna, verujem, barem i koliko čitam po kritikama, potresna priča na koju ljudi sigurno neće ostati imuni, pogotovo oni koji su i učestvovali sami u toj akciji. Dakle, prosto nešto što bismo možda trebali da pogledamo i da prosto izvučemo neke pouke iz takvih događaja. Dakle, film Oluja u petak u 20 časova. Cena karte za oba filma je 350 dinara. Moram opet da naglasim da se, dakle, karte prodaju na sam dan projekcije, moguće 2 sata pred projekciju ili naravno neposredno pre toga. Čujem samo da je veliko interesovanje za film Oluja. Kod nas će biti samo jedna projekcija, međutim, ja se nadam ako bude potrebe da ćemo projekciju moći i ponoviti.